Sad ćemo da vidimo kakav mu je u stvari stan i da li je sve tačno to što govori. Ovo je faktor iznenađenja, tako da ne znamo kakve će nam biti reakcije kad Stefan otvori vrata. Ćao Stefane, mi došli malo da ti ispretumbamo stan ako može. Pardon, ali pokušali ste da me prevarite, vidio sam vas kroz špijun. Znači, dobro, nije bilo baš jako iznenađenje, ali kontam da će se naši gledalci jako iznenaditi kad vide njegov stan, jer 100% sam ubeđena da mu ormar i nije sređen i da mu je krevet razmješten. Ajde. Stefana Kolarskog posetili smo više puta i više puta popričali sa njim. Samim tim bio je red da ga posetimo i u njegovom stanu. On je rekao da ima i novosti za nas, a poslušat ćemo i koje. Ne znam da li smijem da pričam o tome. Ja ne volim pretarano da pričam o toliko privatnim stvarima, ali želeo sam eto za biber da uđe, pošto ste bili u mojoj porodičnoj kući, red je da dođete u stan. Jeste, imam novi automobil, ali Jeep je i dalje aktuelan, ali ovo je tu ponekad i tako. Po principu ima se, može se. Možemo reći da je Stefanu poprilično zanimljivo. Tek je došao iz Grčke, a uskoro planira da ode i u Dubaji. Došao sam znači prema mora iz Grčke pre 3 dana i već sam morao i planiram da idem u Dubaju u oktobru. Na još 10 dana. Ovaj maneken tvrdi da se trend u manekenstvu menja kao i trend u svemu drugom, pa tako i kriterijumi prelaze iz krajnosti u krajnost. Pogledao sam fotografije drugih mistera i dosta se razlikuju od mene. Ne znam, svake godine se menja trend, eto, oni su mene pozvali, ne znam. Ja i još jedan momak, možda nas trojice izgledamo ovako kao dečaci, onako mlađi sve, a ostali su potpuno drugi tip. Stariji i niži od nas i napucaniji, tako da vidjet ćemo, možda baš ove godine budu želeli mistera nekog poput mene. Vidjet ćemo sad, zavisi od žirija. Trend u svetu se menja, svake godine su drugačije, devojke i momci dolaze na scenu i svake godine neko u prvom planu. Znači, menja se, jedne godine su visoki mršavi, druge niži, napucani. Ko u Srbiji govori isključivo istinu, ne prođe baš uvek dobro. Stefan je na svojoj koži osetio posljedice upravo toga. Ja sam vrlo otvoreno pričao i u vašem intervju za vašu emisiju sam pričao na temu nepristojnih ponuda, na temu spoticanja u ovom poslu, ne znam, gej lobby, novac. To su bile te ključne stvari zbog kojih ja sad imam problem na svakom ćošku što se tiče medija. Na jednostavno pitanje da li su manekeni pedantni ili aljkavi, dobili smo i jednostavne odgovore. Nisu aljkavi. Zašto? Mislim da ne. Pa i oni su ljudi koji svi mi, pa ni nama nije uvek sređeno sve u stanu. Malo po malo sam razmažen. Ja, na primjer, namestim krevet, ne znam, namestim neke sitnice, ali da oribam parket, to još ne znam, tako da mi to pomognu. Sudove znam da operem ponekad, u nabavku idem sam i poprilično sam razmažen, dok me nisu pustili u Milano, na primjer, kad sam bio prošle godine, onda kad sam otišao sam i kad sam vidio šta se dešava, kad sam sam i slobodan i nema nikog da mi pomogne, onda sam se malo osvestio i došao sebi. Iako je uredan, nije baš posebno vešt u kuhinji, ali kao što i sam kaže, kafu 3 u 1 zna da napravi. Ja umem da skuvam kafu samo 3 u 1, pošto sam 2 puta kuvao kafu za moj rođendan, skoro. Evo 3 u 1. Inače, ne znam da kuvam, skuvao sam jednom mami pa se žalila bila. Dobro, hoćemo se mi danas žaliti ili se naučili u vremenu? Ja ću se potruditi da se ne žalite, ali sebi kuvati neću. Ne pijem kafu. Ovaj maneken ne voli da se ogleda u ogledalu po ceo dan, ali zato fotografisanje mnogo voli. Pa ne gledam se tako često u ogledalo, ne volim sebe da ogledam, ne volim da se ogledam po ceo dan. Ne znam, to mi nije nešto. Ali volim da se slikam u kolima sa mobilima. Kao što je otvoren po pitanju priče i ne boji se da kaže istinu, Stefan se tako ne boji ni da obuče nešto što će isprovocirati ostale. Obukao sam ga samo, čini mi se, 2 puta. Jednom u školu, pa sam malo iznenadio profesor. Ali ja volim tako malo da ih pustim da razmišljaju.
Koliko god da je ovaj maneken ekstravagantan, ume da bude i vrlo human. Ja volim da poklanjam garderobu. Ne znam, dešavalo mi se, bio sam jednom u jednoj pekari i sin jedno dete je rekao sinu od jedne žene, kaže, jao mama vidiš ti ima lepu jaknu. I ona kaže, jao stvarno lepo, ja skinuo jaknu i poklonio.